Ćao ljudi, u ovom videu radimo level 3 bounce animacije, ovako to izgleda, a idemo sad to i da uradimo. Idemo na bounce level 3, samo dupiramo copy paste level 2, pod mogu samo da ugasim, ne moram da brišem, senka nam neće trebati, lopta u keyframe-ovi, u suštini, kompletni scale keyframe-ovi nam neće biti potrebni. Ostavit ćemo isti ovaj moment i samo ćemo staviti liniju gde počinje pod, na primjer ovde, ugasit ću pod, ne treba mi. Znači ovde ćemo da dobijemo još organskiju animaciju, da izgleda kao možda čak i neki fluid koji odskače kao optica. Ajde da uradimo to. Na loptu ćemo na UU da otvorimo sve i ellipse path selektujemo, desni klik, convert to Bezier path. Šta smo uradili? Sad smo ovu loptu koja je imala size malo pre, ellipse path, znači imala je size i position, konvertovali u Bezier i sada imamo path kao da smo nacrtali ovim pen toolom loptu. I sada kontrolišemo ovo na malo teži način, ali imamo i više slobode šta možemo da radimo. Ovo ćemo da izbrišemo, znači koristit ćemo ovaj način za deformisanje, udarit ćemo keyframe na path, na početku će nam naravno biti taj oblik, kada stignemo ovde treba da nam bude spljesk. I sada ovde zašto je ovo gotivno, jer možemo da selektujemo tačke i možemo da uradimo kako mi želimo, ne mora da izgleda onako naivno kao što to izgleda kada se samo sa scale-om radi. Znači ovde možemo ozbiljnije da izdeformišemo ovaj shape. Ne vidi se ta razlika značajno, ali izgleda će bolje. Pogotovo, na primjer, ako pričamo da ćemo ovde da kopiramo početni i da će ovde da krene možda da se deformiše ovako, da se malo možda ubrzava. Ovo treba biti suptila, ne treba da preterujemo. Znači malo smo taj shape iskrivili, ovde smo preterali definitivno, ali bukvalno imamo slobodu sa ovim pathom, možemo kako god želimo da ga deformišemo, može i skroz da bude pljeskavica, kako god želimo, bukvalno. Vratit ćemo se negdje u normalne okvire, samo sam te da pokažem šta je sve moguće, znači ta naša pljeskavica lopta može da izgleda ovako. Isto kada se vraća, želimo da se copy paste rastegne, ovog puta ćemo na gornju stranu, selektujemo smije 2, znači treba samo jedan point i sa shiftom ga digram, malo ga suzim da bude špicastije, donji ne mora bude ovoliko, možemo još malo ovako da uradimo i onda se on vraća u svoj početni oblik. Kada na ovo primenimo easy i uđemo u graph editor, ovo možemo da namestimo, znači hoćemo da što kasnije počinje ovaj keyframe, deformiranje, ubrzavanje i onda isto što kasnije stigne u ovu poziciju, a onda na drugoj strani kontra. Isto važi i za poslednji keyframe. Ne mora biti identično, malo se poigrajte na osjećaj, sada ovo stvarno izgleda kao da se odbija, opet i dalje je možda malo preteran ovaj keyframe, ali možemo na UU path i da smanjimo taj efekt koji smo preterali za sad, neka bude ipak malo oblije kao sa onim scale-om, odlično. Motion blur je upaljen. I cijela loptica, kao što vidite, bounce-uje nekako organskije. Palit ću pod čisto zbog reference. Možemo kada ide na gore malo da preteramo, preterivanje je dozvoljeno, da ima taj još fluidniji look. Selektujem tačku, malo ću ovde da raširim, da izgleda još više, može i zadnji deo malo da se razlači, malo ćemo podesiti i ovaj keyframe, da malo kasnije krene,
Ok, malo smo preterali kao i obično. Na ovom keyframe-u vratit ćemo se malkice u normalu. Čisto vam pokazujem koje su sve mogućnosti. Znači može i da se pretera previše pa da moramo malo da se vratimo da to izgleda ipak kako treba. I gornji je malo preteran za nijansu. Ali generalno meni se sviđa kako smo ovo izveli. Ajmo da doradimo sad ovu animaciju. Šta možemo da uradimo? Na loptu kliknemo u i na ovaj content idemo na add wiggle path. Kada ovo dodamo, možemo da primetimo, ugasit ću motion blur za sad. Možemo posle lupa da stanemo da primetimo. Mrda se ovako malo organski ta ivica, ali je oštra. Otvorit ćemo taj wiggle path, stavit ćemo size na primjer na 16, detail na 1 i ići ćemo na smooth, wiggle per second može bude 6 i ovo izgleda već gotivno. Sada kad se vratimo na naš loop da vidimo kako to izgleda. Možda je 6 previše, 4 wiggle po sekundi, mislim sasvim dovoljno da vidimo u mirnom stanju. Stvarno izgleda cool i organski. Pošto ćemo ovo raditi bez poda, ugasit ćemo pod, možemo i da obrišemo. I idemo dupli klik na Rectangle Tool, napravimo neku novu pozadinu, fill će da bude gradient i ovdje izaberemo boje, promenit ćemo malo na ljubičasto tamno, ovako nekako, ok, podesimo ovaj gradient, ovako nekako, kucamo Turbulent Displace, dodamo Turbulent Displace i ovo će malo da nam vigluje mrdavu pozadinu, što će da izgleda cool. Displacement može bude twist, amount recimo 120, size 250, malo krupnije, ovo izgleda cool i animirat ćemo evolution da se mrda, pošto nam je pravimo loop, evolution će da počne na primjer od 0 i vraćat će se u 0, može da ide do nekih 160 i da se vrati u 0 na početak, odnosno na kraj. To je to, dodajemo novi adjustment layer, kucamo noise, dodajemo noise, da, ovo moram da vam prodam kao tajnu aftera, dodamo noise 5% i to izgleda, evo ovdje se vidi ovako. I osim noise-a dodat ćemo i grain, da damo malo taj cool look, add grain, kada ga otvorite on automatski prikazuje grain samo u ovom delu, evo poredite ovdje je grain, ovdje nije. Intensity ćemo staviti 0.4, size možemo malo da smanjimo, na primjer na 0.5, da bude sitniji, mnogo bio krupan. Softness i aspekt ostavimo, pustimo da vidimo preview, izgleda cool. Kada nam se sviđa, poredimo ovaj deo gdje nema graina i ovaj gdje ima. Viewing mode, kažemo final output. Sada prikazuje grain preko celog videa. Kada upalimo loptu, sada nam i lopta već izgleda gotivnije, jer ima taj dodat grain, vidite, već to izgleda cool, neka arci animacija. Idemo dalje, idemo na loptu, ovo već stvarno izgleda cool, dodat ćemo CC Glass, to je kao neki glass look, malo ćemo da ga izeditujemo, lightness to je ok, softness stavimo na 50, da bude malo mekša, stvarno cool ocijaj, i displacement stavimo na 500, bude malo veći. To je to što smo tražili i dalje mislim da sam otišao preveko sa ovim pathom. Sad ćemo da ga sredimo, ovdje se vidite kada, znači mora to da bude malo mekše. Osim ovoga dodat ćemo i glow koji će da se vidi kada je na vrhuncu. Koristit ćemo Deep Glow 2. Ukoliko nemate Deep Glow 2 može i običan glow, nije toliko gotivan, ali i After ima svoj glow. Ovdje ćemo radius da smanjimo
na primjer na 400, intenzitet je prejak, to ćemo ići na 0,1 i ovo je dovoljno. Ali, znači, ovaj glow će se dešavati na početku i kraju, exposure i radius ćemo da izanimiramo. Upalimo keyframe-ove, pogledamo glow šta radi, ovdje mu je maksimalna vrednost i za nekih 8 frame-ova će exposure da opadne na 0, a radius na primjer na 200. Kada se podigne ovdje, na kraju će biti pun glow, a 8 frame-ova nazad ćemo kopirati ove parametre. Dodat ćemo malo easinga i ovo je gotovo. F9, uđemo opcije, isto kao i sa prethodnim. Ubrzat ćemo ove delove da bude samo kao kratak blic, da vidimo da li je ovo prebrzo. Odlično izgleda. Sada kada smo napravili ovo, znači dodali smo glas, dodali smo deep glow. Sljedeće šta ćemo da uradimo, loptu ćemo da copy, paste, dupliramo i stavljamo je na nekih 25% i switchujemo na modove, a u modovima izaberemo multiple. To je taj efekt kao neka ćelija, kao neko oko, baš izgleda gotivno, da vidimo kako radi. Izgleda strava. Jedina stvar koja nedostaje je još jedan adjustment layer gdje ćemo dodati posterize time. Šta to znači? Kada dodamo posterize time, ovo je jedan od razloga zašto smo stavili na kompoziciju na 24 frame-a kao klasične animacije. Znači ako sada stavimo ovdje broj 8, na primjer, sve ispod ovog adjustment layera ponašat će se kao da je na 8 frame-ova. A mi smo kompoziciju stavili na 24 što je deljivo i onda nećemo imati nikakve bugove u loopu ili bilo šta drugo. Naprimjer 8 je premalo, može i 4. Ovako izgleda znači na 4 frame. Možemo i na 1 frame u sekundi i onda neće vidjeti ništa, bukvalno to izgleda ovako. Stavit ćemo posterize time na 12, znači da ga secka na pola u odnosu na postojeću kompoziciju. I ovo izgleda cool, onako old school. Šta je još bitno da pokažemo? Završili smo loptu, evo upalili smo sve što smo animirali na obe lopte, ovu drugu mogu i da zatvorim pošto je identična, znači ajde kažemo da su nam ovo bitni keyframe-ovi, da pokažemo. I evo nam je konačna level 3 animacija, izgleda stvarno cool. To bi bilo to, subscribeujte se i vidimo se sljedeće nedelje.